Nisi me videla od rođenja, samo si rekla doviđenja ocu mom i otišla u drugi dom. Ja neću reći da kriva ti si, možda se s ocem slagala nisi, ne patim ja. Možda si s drugim sreću pronašla, možda si s drugim sreću pronašla. Bila si hrabra, snagu si smogla, al samo reci kako si mogla bez mene. Sve do sad. Bila si hrabra, snagu si smogla, al samo reci poslednji. Znači, Bosanac sidi poslednji ili prvi, onako. Da. Nešto žiri je danas specifično raspoloženje. Znam da je otac priča za sebe, često je pijan, psovao tebe, čuo sam ja. Možda je bolje što si otišla. Veruj mi, ja te razumem sada. Htela si život, bila si mlada. Kaješ se, zna, ne brini majko, sve ti oprašta. Ne brini majko, sve ti oprašta. Zvezdice, izgleda da je ovaj drugi refren mnogo promenio situaciju za našeg takmičara sa jedne. Od jednog smo ugledali ukupno 4 zvezdice. Produkcija, izvolite. Pa ovde smo imali jedan interesantan slučaj da je u foto finišu, znači 94. minut, bukvalno, da, Bosanac dao glas za spas. Dečko je nastavio dalje da peva, dobio je 4 glasa i krenut ćemo, evo, pa ajde od Ane Bekute da krenemo. Moj kompletan utisak o ovom izvođenju večeras, dragi momče, je da si ti u stvari trebao da pevaš nešto drugo, jer se u refrenu pokazalo da je tvoj glas tako, nema taj volumen, meni nije dopalo, nije bilo mnogo trilera, prilično je to ravno otpevano, intonativno si bio u redu sve do bilo je, ali na kraju si baš otišao u jedan falš. Nije mi se, kompletan utisak mi nije dobar. Dobro, Bosanac, spasio si čovjeka, odnosno dečka. Nije on bio, za moj ukus je to jedan zdrav glas. Pomalo. To je jedan pevač koji ne pravi mnogo egzibicija, vrlo lepo donosi kroz svoju frazirung tekst, našto bila si mlada, tamo ga fino mota, pa znam da je otac, naročito drugi deo strofe, ritmika sasvim solidna, možda malo je bio stegnutiji u refrenu, ali za mene je sasvim korektan za moj
kriterijum mogao bi proći. Dobro, Snežana. U drugoj strofi je vidno bolji bio, ali ono što bih htjela da kažem to je da način interpretacije ovog momka svakako treba da podrazumeva odabir pesama koje su drugojačije, a ne ove koju je peva. Dobro, Šaban je najpozvaniji sada, trenutno. Meni je on dosta čisto i razgovetno svaku reč rekao. Nije bilo tu onih trilera koje sam ja, recimo, upotrebio na toj pesmi, ali je za kraj kao da mu je Bog dao malo energije i snage, baš samu reč, onu na kraju, otpevao predivno, tako da sam ja tad video da on ume da peva, a prevashodno čist, jedan fini glas, jedan baš onako lep, sladunjev glasić, nema mnogo trilera, nema što reče Bosanac, nekih eksperimenata, nego je peo onako kako on to može i mislim da je svojstven samo sebi, tako da to nije loše. Dobro. Čujemo Zoricu. Ovde lud zbunjen, ako da ti pravo kažem. Ovo je jedno šlagersko pevanje i ja sam sad ovako baš iskreno rečeno raspolućena. Ne znam da li da se uhvatim za to da treba da liči na Šabana ili da liči na pevača koji u originalu izvodi ili da jednostavno sviđa mi se i ne sviđa mi se. Tako da ja sad, nemoj da se naljuti ovaj kandidat, ja jednostavno ne znam gde se nalazim, iskreno rečeno. Ne znam koga da podržim ovde, dobro. Koga da ne podržim. Inače, kandidatu, samo da kažemo da se Zorica nalazi na svom mestu, sedi između Šabana Šaulića i Jace Lukasa. Tu je gde je... Mentalno, mislim, ne znam gde se nalazi. Da, mentalno, da. Ma, mentalno. Znači, fizički znam. Ti joj se sviđaš, a i ne sviđaš, a opet joj se sviđaš, pa joj se pomalo i ne sviđaš. Pa tu si negde, ni tamo, ni ovamo. U stvari, ti možeš i ne moraš. Eto, možeš i ne moraš. Aco? Pa ja sam prilično neodlučan bio, sve ovo tačno je što kaže i Bosanac, da on tečko onako tačno peva slatko, ni blizu kao Šaban, što se s jedne strane meni i dopalo, što je na neki svoj način doneo pesmu, što nije morao sad te neke sve, to i ne može, ne svako, nego ne može i niko da to otpeva kao Šaban, naravno. Međutim, eto, baš zbog toga, čini mi se da je malo nešto u tom refrenu, da li on sklanjao mikrofon ili šta je, tamo kad treba da grune, to nije bilo tako, taj volumen, isto ili ga nema ili je slanjao mikrofon, ali sve u svemu, ja sam bio jako neodlučan, naglasao sam, evo, bit ću iskren, čekao sam Šabana da šta će da uradi, kako je Šaban glasao, tako sam glasao i ja, eto. Dobro, evo ovako, ovaj kandidat, znači znamo ovog dečka, ima jedan zdrav glas, čist glas, dobro tonira, ali ne znam zašto se kandidati vataju za Šabana. To meni nije jasno, pošto iz prostog razloga... Za njegove pesme. Za njegove pesme, naravno. Možda se napiju, pa se hvataju. Izvinjam se. Jednostavno znam ovog dečka i znam da je izabrao bilo koju drugu pesmu, verujte mi. A da nije Šabanova, prošao bi u prvoj strofi, to sam siguran. Pa pustite ga onda, pravi. Ne mora znači da ćemo ga pustiti. Baš zato što ne razmišljaju, ne znam. Šaban sedi u žiriju. Sede u žiriju narodnjaci. Ne znam zašto kandidati ne pevaju. Recimo, ovaj dečko peva dobro i pop muziku. Sad malo otkrivamo nešto od njega. Pa neću da ga pustim, zašto? Zašto da ga ne pustiš? Ne, ima jedna stvar, samo ja. I među Šabanovim pesama ima pesama koje su eksplicitno teške i ne mogu se pevaju. I mogu se pevaju samo onako kako je peva Šaban. I ima i Šaban pesama koje su ovako, pa ne, kao što je ova pesma, laganija, i koje može da se interpretira i na neki drugi način. Ja o tome pričam. Ja sam isto pobornik toga da se ne peve pesme preterano od jednog pevača, ali mislim da ova pesma izabrao dečko pesmu koja njemu leži. Da je peo neku težu Šabanu, vratno ne mogu da to. Meni bi bilo najbolje da ja nisam ovde u žiriju, da biste vi odlučivali bolje i pametnije. Nego uvek je problem kad je moja pesma u pitanju, zašto on to peva? Pa nek peva bilo čiju, ja ne bih trebao ovde da sedim i gleda uopšte. Izvinjam se. Stalno je problem neki kad su moje pesme u pitanju, zašto pevaju? Ne, pa zato što valjda vole ljudi da pevaju moje pesme, aman ljudi, pa ne bi trebao ja da budem ovde onda uopšte. Jeste. Pa onda odlučujete kako god hoćete i recite, zabranite im da pevaju moje pesme. To bi bilo najbolje. Ne, jer ja znam bilo čiju pesmu kad se peva, pogotovo žene kad pevaju.
svašta smo doživljavali ovde. Mi ne pričamo u tom kontekstu, molim te, sad morate prekinem. Mi ne pričamo u tom kontekstu. Jednostavno, tvoje pesme, ali ti si, Šabane, vrhunski interpretator. Ti si dao svakoj pesmi pečat, ti si svakoj pesmi dao takve trilere koje sada narod kada gleda. Evo, televizijski gledalci sada kada gledaju, oni upoređuju tebe, njega, trećeg, četvrtog i petog. Mi jesmo za to da ko stvarno peva tvoje pesme, dobro, ne, i treba da peva tvoje pa pesme. Ne mora da bude ali ovaj dečko, izvinjam se, ali znam ovog dečka, znam kako peva drugu vrstu muzike. Zašto se vata za Šabana Šaulića i za tvoje pesme kada znam da 10 pesama sa drugih dopeva tvrdim odma da bi mu podigli zavesu i ja ću mu ga, evo, ja ću mu podići. Zavesu, nemoj da se sjeti. Prošao! Zašto to? Zašto to? Čo? Prošao mi ovako. Prošao mi ovako lepo. Trebalo je ovo izdržati, ali mi ćemo ti čestitati, jer si ipak prošao. Prošao si, pazi šta ćeš pevati u baražu, dobro razmisli, jer znam šta znaš da pevaš. Izvoli. I normalno, nemoj da pevaš moje pesme i nemoj niko da peva moje pesme. To će biti najbolje. Hvala, hvala. Ajmo da ga vidimo, ajmo, dođi sad, druži ti kod mene. E, ti si izaz odamo, ti si izaz od nemire ovde, a? Tako, pa vidim neka polemika se digla, dobro. Da, ti imaš tremu i dalje veliku, jel? Pa, nemam toliku, ali više neku nervozu. Pa, od čega je sad nervoza? Pa, od čekanja, kako će to da prođe, šta će, pa, jedan, drugi, treći, pa slušamo onog ispred mene, kako je, pa, polemika oko njega, pa kako će za mene, pa sve to povlači jedno s drugom. Aha, ti slušaš, misliš kandidate, oni koji su bili pre tebe, pa... Aha, i kako izgleda ta atmosfera dok čekate? Pa, uglavnom su svi nervozni. Svi se nešto raspevavaju, svi nešto... Imaju neke svoje bubice u tom trenutku. Aha, a kaže tvoja devojka, ti je stalno pevaš. Mislite na ovu pesmu? Ne, nego njoj. A njoj pevam, da. Stalno. Šta je pevaš? Sve je pevaš. Pa sve živ. Ali nekad kao dosada si kao čuti, kao, dobro.